Ćao, čao ljudi, Triki ovdje, dobrodošli u novi 2K18 My Career video, nastavljamo dalje. Kao što vidite, evo me u Porzingisovom dresu, jer mi je Porzingis to poklonio najpre. Samo da vidimo šta imamo ovdje od poruka. Ajde vidimo prvo šta nam... I have some endorsement money for you. Idem da uzem neke pare od menadžera. Da vidimo sa koliko para me je iznenadio. I da odigramo sljedeću tekmu. Da vidimo gdje smo, šta smo i na čemu smo. Evo ga. Idemo da vidimo agenta. Da vidimo šta agento ima za mene lepo. Evo ga, Brian. Zlatna koverta, ne žuta, zlatna. Lepo, lepo. Par hiljadarki je leglo. Sad ćemo to odmah da spucamo, što bi se reklo, na atribute. Da malo pojačamo igrača i da spičimo novu utakmicu. Šta kažete vi na to? Mislim da možemo, imamo tu još nekih poruka, ali sad je to i nebitno. Ajmo da vidimo šta mi ovdje možemo da pojačamo. Ajmo 3 points. I mid range. Mogu bi layup i... A nemam dovoljno, jao. Pizdao sam sad. Ajmo vertikalan. I da li je... Nek, to je to. To je to, dovoljno, spucali smo 4700, jebote, ali se razbacuju pare. Ovo nema dalje, ajde, loading odradi to što imaš da odradiš, tako. I idemo protiv Portlanda. Krećemo ljudi, idemo protiv Portlanda, bliži se i playoff za par utakmice. Tako da, ajde da odradimo što bolje još ovih par utakmice i da pokažemo trenutno ovdje o Dame Dolly. Ko je tata? Ajde, brate, Millsap, nemoj da si čoban, daj to bacanje. A, ubo, šta je ovo ljudi? I dalje, ovo prva asistencija, jeste, idemo polako kao pravi play, kako bi trebalo u stvari da to ide. Tim tokom, gruvom asistencija, tako definitivno raste i samopouzdanje. Idemo vraćaj, gore. Evo ga Jokić pravi, ne pravi. Ajmo kroz blok, ajmo kroz blok, ajmo kroz blok. Bravo, bravo! Odlična igra, idemo. Ne mogu još da se upišem. Ne daj mi još Lillard da se upišem u listu strelaca. Izgleda ću morati da gruvam ove asistencije, ali nema veze, bar je Jokić dao koš. I evo, konačno prvi poen i pored one asistencije. Što ne gore, hold ball too long. Ti me iznapušavao zato što nikom nisam dao loptu. Ali kako ti nisi sad uzeo? Dobre. Dobre, pomogu mi je tim. Opa, Lillard, malo da te okrenemo, idemo! Drugi šut, 4 poena, odlično, idemo dalje. Moramo da ih dobijamo, bit će ovo zajebano, zato što su ovi baš jaki, igraju jako dobro. I ovo nije moglo, gluplje! Tako je, drži. Drži ga, tako je, nedimo, primi. Dobra odbrana, dobra odbrana. Ajmo kontra, kontra, da li će ovo biti asistencija? Oće, tako je, ajmo, druga asistencija, 4 poena.
Uf, dobar. Nemoj, daj, gde je taj skok defanzivni, izem vas u noge. Bez obzira što igramo dobro odbranu. Ajde, Joka. Tako je, Joka, još jedna asistencija, idemo. Treća. Morao je da da, morao je da da. Ali je dosta više od mene, tako da mi je bilo baš iskreno teško da ga... Kako smo ga odradili, jujujujuju. Dokazali smo mu da ne može tako lako da nas čuva, tako da... Nemoj da se zajebavaš, sam... Ajde sad, odbrana. Odbrana, nemoj da daš da ti daju koš na samom kraju. Igra odbrana. Dobro je. Dobro je, ljudi, egale. 27, 26. Biće gadno sada u drugom poluvremenu. I evo ga, krećemo. Krećemo sa trećom četvrtinom i drugim poluvremenom. Nadamo se da ćemo izaći kao pobednici. Idemo. Ajmo sad. Idemo, tako je. Vuc. Nemoj, brate, da te zalepi tako ko majmuna. Sreća, pa je ovaj prišao. Koš, faul! Neće da uđe. Da li ću dati sad bacanje? Moram dati doktor. Tako je, ajde, 2 od 2. Ajde da ih stignemo, 36, 30, nije neka razlika. 2.25 do kraja. Faul! Jo, bio koš, izgleda nije, a? Nije. Nema veze, teško polaganje ovo bilo, ovo je bilo bukvalno stilu Iversona, kako je zaneo na jednu stranu. Al da je Iverson to bi dao, nema veze, 10 poen, 41-32. Sve zajebanije i zajebanije, moji su se opustili totalno, znači ljudi igraju ko pijeni, al bukvalno. E sad da vidimo, ili jesmo ili nismo. 5 minuta imamo fore da preokrenemo ovaj rezultat. Za sada, faul, dobro je, nema veze, idemo. Bitno da imamo dva bacanja, samo što nemanje moraš ovdje iskoristiš. Dobro je. Kako me nervira, malta ne savršeno šutnem. Lopta jedva uđe, a većinu slučajeva i izađe, što je nerealno. Ali bitno da je razlika i jednocifrena, spustili smo ispod 11. Ajde sad, evo, kako ja ovo nisam ukrao? Drži ga, drži ga, drži ga, drži ga. A ne vredi, kad? Ovog sere, Lillarda sere, kod mene niko ne može da šutne. Sam si, sam si. Nemanja, nemoj polaganje da mašiš. Treba si da zakucaš preko tog konja. Ajde, drži ga, drži ga, drži ga, tako je. Probaj da mu kradeš loptu. Tako je, majstore! Idi sad do kraja, nemoj da te zalepi. Ajde, idemo, brate, imamo ih, možemo ih, možemo još, možemo. Paul, koš za malo, ljudi, ajde. Moramo da ih dobijemo, idemo. Najgore je što sad se vraćamo opet na 10 razlike, malo pre bilo 9, ajde kad sam šutirao ona posljednja bacanja. Ajde da vidimo da će uspjeti da izvučem. Daj, uzimu loptu, nemoj, uzimu loptu. Dobar, evo mi. Tako je. Tako je, ajde, nema vez. Jo, me tu ko majmuna, bog te, ne mogu da... Položim normalno, ne mogu da verujem. Debilu ja, debil. 9 razlika, ajmo opet, ja, opet muke. Je, pote, ja ne mogu da verujem, znači... Savršeno sam ga ispratio kao što ste vidjeli po oceni, ali ne možeš ti kad je neko super star. Ali vraća mu! Vraća mu, brzi. Brzi pogodak.
kako bi imali neke šanse da im se približimo. Evo, bacio sam ga ko majmuna. Ja moram jednostavno da idem, znači krivo mi je što je tamo ispala lopta jer sam ga bacio na drugu stranu terena. Jedini sam ja koji ovdje daje poene, znači u zadnje dve četvrtine, jer su ovi moji stvarno pijeni. Ajde, brate, gledajte vi ovo, kakva je ovo odbrana, znači, imam osjećaj kao da igram sa 4 Hardena u timu, bar što se tiče odbrane. Koš, faul je ovo trebalo da bude. Evo. Dam saigraču loptu, dobro je, ajde, bar me Jokić sluša. Jedini on koji može da da, ovi ostali svi konje, a bez zajebancije ljudi, znači i sami ste vidjeli, niko vola ne može da ubode već par utakmica, kao da igram sa ljudima koje sam pokupio sa ulica, ona sedneš u autobus i ideš negdje na utakmicu i prvu 12-orku koju pokupiš, igra. I ljudi, kao što vidite, to je bilo to, izbacio me u 30 sekundi pre kraja, jednostavno ni nije bilo, vajde, jer smo izgubili 59-46, ajde da kažem, jača razlika, ali šta da se radi. Ja sam zadovoljan kako sam odigrao, s obzirom da sam imao lošu ocenu, to je zato što su ovi žvalavi saigrači, ovi, nisu me slušali, nisu željeli da me slušaju. Ali šta da se radi, šta je tu, izgubili smo, idemo dalje, bliži nam se playoff, bit će ludila. Vi ljudi obavezno, ako vam se svidio ovaj klip, like, share, subscribe i vidimo se u nekoj drugoj epizodi. Ćao društvo, pozdrav!